čeka da pustimo prvo čovjeka da ga ispravi. Ništa slađe, nema ništa slađe od pika. Nemoj sovati, ja sam treku. Kad mi Bog je ko zna. Pička je prva na metu. Pička je prva na metu. Ne, ne, slađe. Nećemo bez obrazlika, ja smo tako. Ja volim više pičke ne čakve. Ja volim više pičku ne kahu. A pička mora skoć na nos. Al pička mora skoć na nos. Čova, brat. Čova, brate, opet sa donacijom $1. Da, da, Nuni, ona sa nogom na tetovaži. A pazi, brate, ja sam je znao...